Dobar dan. Danas ću vam pričati o jednoj od trenutno dve najbolje kocke na svetu, a to je moj Wei Long. Ova kocka dolazi sa uputstvom za slaganje i fluorescentnim upadljivim stikerima. Kao što možete vidjeti, svetlo plava, fluorescentno narančasta, fluorescentno zelena, standardna crvena i fluorescentno žuta. Kocka se posle podmazivanja i podešavanja tenzija okreće neverovatno brzo i precizno, kao što možete videti, i corner cut od 45 stepeni radi bez ikakvih problema. Unutrašnji mehanizam kocke je sličan unutrašnjem mehanizmu Dajonove šeste kocke Pen Shi i poboljšanje u odnosu na nju se sastoji iz toga što su torpeda koja su prepoznatljiva kod Dajonovih kocki zamenjena istanjenim torpedima koji usmeravaju ćoškove pravo na sledeću ivicu. Zbog toga je kocka stabilna i nemoguće je da se raspadne. Kocku možete nabaviti na speedcube.rs i preporučujem je svakom ozbiljnijem speedcuberu jer je odlična i možete postići odlična vremena s njom. To je to od mene za danas. Doviđenja!